godina. Za ukućane ovo je jedno sasvim obično veče, jer oni nemaju pojma da večeras neko od njih leti napolje. Dobro veče i dobrodošli u vanredno izbacivanje 5. VIP serijala Veliki brat. Veliki brat je naprasno odlučio da napravi ovo vanredno izbacivanje kako bi sav novac od vaših glasova otišao na